Gde reči ne vrede, muzika progovara, govorio je poznati danski književnik i pisac bajki Hans Christian Andersen. Te misli su se potvrdile i u Kosovskom Pomoravlju. U selu Stanišoru, blizu Gnjilana, uslovi života daleko su od bajke, ali u muzičkoj školi Stevan Hristić muzika je progovorila i odnela pobedu nad teškoćama koje prate život Srba u tom delu zemlje. Učenici i profesori te škole, koja je osnovana davne 1979. godine, na najlepši način pokazuju da pored prepreka i najveći snovi mogu biti ostvareni ako se za njih borimo. Muzičku školu Stevan Hristić ovde u Stanišoru pohađa blizu 500 učenika. Mališani iz gotovo svih sela Kosovskog Pomoravlja s radošću dolaze na nastavu. Škola je počela sa radom 2004. godine i od tada je život u ovom kraju dobio novi smisao. Da će zvuci klavira, gitare, flaute i drugih instrumenata privući veliki broj dece i učenika u selu nadomak Gnjilana, malo ko je u to mogao da poveruje, ali zahvaljujući entuzijazmu najpre učenika, potom i pojedinih Gnjilanaca, škola danas uspešno radi pa je postala centar okupljanja mladih u tom kraju. Ajde, krene vežba iz početka. Kako se zove kompozicija? Pijani Varnar. Znači, trebalo bi da malo da ta kompozicija zvuči pijano. Znači, malo da bude onako, malo više da se klati kao pijani morar kad se vraća na brod. Tako, znači, ta kompozicija treba da zvuči. Ajde da čujemo ponovno, još jednom krene. Još jednom ćemo samo da krenemo, samo ćeš malo u bržem tempu sve da otviraš, ali može cijelu kompoziciju da čujemo. Daj mi samo treću žicu. Ajmo, kreni. Stop, ajde, brži tempo smo rekli, slobodno brži. Tako. Kada sam vidio iz kojih krajeva i kojih sredina deca dolaze ovde u školu, mislim iz kakvih sredina dolaze, znači ja sam rekao svaka im čast. Znači kada se uopšte postoji neko interesovanje, znači, za muziku, da dođu ovde u školu, da dođu na nastavu. Pogotovo kad su loše vremenski uslovi, deca idu po kilometar, dva peške do puta, pa onda dođe kombi po njih, pa onda ih doveze i onda to traje tako, jedno 3-4 sata ovde provedu u školi, ali nadam se da je kao što je i nama lepo i njima lepo. Ima dosta učenika koji pohađaju ovu školu, mi smo ovde 2 puta nedeljno. Ja se veoma radujem dolasku u ovoj školi, jer ovde mi dođe kao relaksacija mentalna i ovde volim da sviram, ja opuštam se uz muziku. Meni ova škola dođe kao druga kuća, ja ovde volim da sviram, opuštam se uz muziku i jednostavno volim da radim. Kada dođem iz muzičke škole, brat i sestra teraju me da sviram to što sam učio tog dana i kada im osviram, oni su srećni.
profesor mi je profesor Miško, jer on 2 puta nedeljno je sa mnom i radi samo na gitari, trudi se da usavrši moje sviranje, da mi pokaže gde su moje greške, da me ispravi. Volim i ostale nastavnike, ali on mi je nekako posebno mi je drag. Da li si učestvovala do sada na nekim takmičenjima i ako jesi, koje si nagrade osvojila? Jesam, učestvovala sam na nekoliko školska takmičenja ovde, na nekoliko manifestacija i na republičkom takmičenju u Beogradu. To je za mene jedno od najznačajnijih takmičenja, jer to je neko novo iskustvo gde prvi put sam i bila i bilo mi je mnogo lepo tamo. U skromnim uslovima iznova su počeli, pa škola danas broji blizu 500 učenika. Angažovani su i novi profesori koji dolaze iz Niša, Leskovca, Vranja i Beograda. Na neki način pomažemo i deci da lakše prebrode sve ove probleme sa kojima se susreću svakodnevno. Uskraćena su normalnog života kakav deca u Srbiji, u centralnoj Srbiji imaju. I mislim da radom u muzičkoj školi, zajedničkim našim radom, puno pomažemo, doprinosimo koliko toliko normalnom životu, radosnom njihovom životu. Počeo sam da radim ovde sasvim slučajno, te 2007. godine u razgovoru sa prijateljem, on bi je ponudio i rekao je, ja radim dole na Kosovu, na prvu loptu kad sam ja čuo Kosovo, meni je to bilo jako strano, posle svih onih događaja koji su bili do 1999. godine. Na kraju sam nekako prelomio i rekao, hajde da probam, da dođem pa ću vidjeti kako i evo to već traje 10 godina. Rad s učenicima, kao što sam rekao, veoma je zanimljiv, deca su jako redovna, dolaze na nastavu. Par puta sam pravio, pošto imamo ovde kombi prevoz koji decu prevozi, par puta sam išao sa vozačima da skupljaju učenike. Kada sam vidio iz kojih krajeva i kojih sredina deca dolaze ovde u školu, mislim iz kakvih sredina dolaze, znači ja sam rekao svaka im čast. Znači kada se uopšte postoji neko interesovanje, znači, za muziku, da dođu ovde u školu, da dođu na nastavu. Pogotovo kad su loše vremenski uslovi, deca idu po kilometar, 2 peške do puta, pa onda dođe kombi po njih, pa onda ih doveze i onda to traje tako, to jedno 3-4 sata ovde provedu u školi, ali nadam se da je kao što i nama lepo i njima lepo. Škola je počela sa par odeljenja, odnosno 10-ak učenika, da bi se to polako iz godine u godine povećavalo. A onda je došla 2010. kada se škola osamostalila i prerasta u samostalnu školu Stevan Hristić. Od 2012. imamo i srednju muzičku školu i do danas smo došli do jedan impozantan broj učenika od 500, skoro 500 učenika pohađa ovu školu. Počeo od pripremnog razreda, niže muzičke škole, to jest osnovne muzičke škole i preko srednje škole, a takođe imamo i 2 isturena odeljenja. Znači nismo samo u Stanišuru, već pokrivamo celo Kosovsko Pomoravlje sa isturenim odeljenjima u Partešu i Korminjanu. Da bi kroz život išli napred, optimizam je neophodan, kaže iguman manastira Draganca, koji je udaljen par kilometara od Stanišora. Nekako smo svesni ko smo i svesni smo pravca kojim treba da hodimo. I to je misija crkve, da okuplja narod i da svedoči radosnu vest, da dobro pobeđuje, da će lepota da spase svet, kako je rekao veliki Dostojevski. I čini mi se da je to jedna od osnovnih uloga crkve danas na Kosovu i Metohiji, naše eparhije Raško-Prizrenske, da se entuzijazmom, optimizmom bodrimo naš narod da ostane, verujući da se domovina brani lepotom, kako je rekao pesnik. I zato blisko sarađujemo sa institucijama koje se bave kulturom i tu je jedan od ovako radosnih i ovako neverovatnih fenomena ta muzička škola
u Stanišoru, koja broji preko 400 đaka. Jer sada vidimo jedan proces urbanizacije seoskih sredina, zato što su Srbi proterani iz gradova, pa mi po tim malim selima, vrlo često u nedovršenim objektima, u neuslovima, vidimo da funkcionišu, evo, na primjer, muzičke škole i druge ustanove naše, gde, eto, prve svoje tonove sviraju možda budući veliki muzički talenti. A sa druge strane se ceo ambijent oplemenjuje. Sada narod u selima ovde okolnim čuje i Baha i Chopina, pored neizbežne te neke, pored neizbežnog uticaja nečega što se ne bi moglo nazvati kulturom, čemu smo svi izloženi. Tako da, velika je radost. Ja sam bio svedok događaja kada smo dovodili ljude, prvi put ovde u Kosovskoj Pomoravlje, koji su bili zapanjeni programom, na primjer, u muzičkoj školi Stevan Hristić u Stanišoru, jednom seocetu za koje mnogi nikad nisu čuli, i u jednom nedovršenom objektu deca sviraju klasičnu muziku, neguju tradiciju našu i pevaju "Ovo je Srbija". Zbog života koji vode ovde, oni su ograničeni mogućnostima čime mogu da se bave. Nemaju sportska dešavanja, nemaju sportske klubove, nemaju bioskope, nemaju ništa. Tako da je naša muzička škola, mogu da kažem, na neki način i svetionik kulturnih dešavanja u ovom kraju. Za 16-godišnju Anđelu Ivanović, koja se iz Jagodine preselila u Gornje Kusce, violina je poseban instrument. Kad sam došla i kad sam videla sve ove moje vršnjake i prijatelje kako se stvarno bore da uspiju u tome što žele, shvatila sam da mogu i ja. Samo treba volja. I moj otac je odavde, zbog toga smo se i doselili ovde. Nekako počela sam da radim i profesorka je radila sa mnom i toliko je rekla kao da mogu da uspem ovde, nije to toliko teško, samo ne zavisi ni do profesora, zavisi samo do mene, da li ja to želim. Nekako videla sam sve njih kako stvarno hoće da uspeju u tom i onda sam i ja isto, rekla sam da mogu i eto, došla sam do prve godine i želim i dalje da idem istim ovakvim putem. Mi ćemo pokazati da i odavde, iz ove škole mogu da izađu učenici koji su talentovani, koji mogu nešto u životu da postignu, da pokažu da i ovde deca sa Kosova umeju da jednostavno imaju talenta, da i ovde ima dosta talentovane dece koja dolaze ovde, koja uče, koja se trude. Mnogo je divno svirati neki instrument, bilo koji instrument, ali ja sam sve to opredelila za violinu i jako sam srećna. Za mene flauta znači sve, jer kada sam tužna imam šta da uzmem da odsviram, zato što kroz sviranje flaute mogu da iskažem i neka tužna i srećna osjećanja. Naš život je ispunjen od kad smo krenuli u ovu školu. Naši roditelji nekako i ne brinu jer znaju gde smo, znaju da smo srećni i da volimo to što radimo. I neizbežna harmonika. Profesor Bratislav Mitrović kaže da je na odseku harmonike 35 učenika koji su osvojili više od 10 nagrada. Harmonika je jedan od manjih po broju odseka u muzičkoj školi, ali mogu da kažem sa velikim zadovoljstvom da smo možda i najuspešnijih odsek.
po broju osvojenih nagrada, po učešću na festivalima, takmičenjima širom Srbije. Znate, kada vam učenici dođu ushićeni, srećni, radosni zato što će opet svirati, učiti nešto novo, a zapravo najsrećniji su kada imaju javne nastupe, koncerte, kada se spremamo za takmičenja. Oni više traže od nas nego što zapravo možemo i mi da im pružimo zbog vremenskog ograničenja. I jednostavno, kada su takvi uslovi u pitanju, ne možete ni da date celo sebe. Pokušavamo da uradimo i više od naših mogućnosti. Ja sviram 5 godina harmoniku, a kod mene kući sviraju i moj tata i moj brat. I uz njih sam nekako zavolela harmoniku. Nekako me je privukla. Kad je neka proslava, dan škole ili bilo kakva događanja, nas pozovu da im uveličamo to slavlje, na primjer. Koliko si ukupno nastupa do sada imao? Pa, dva takmičenja, jedno školsko, jedno u Knjaževcu. Isto sam imao u RTK, tamo sam svirao obično i to je to. Sad ćete da čujete ja kako to svira. U našoj grupi, pevačka grupa Pletenica, mi smo oko 10-ak učenice i učenika ima. Većina su devojke. Muškarci obično sviraju harmoniku, tarabuku, gitaru i to. Malo imamo neki mali orkestar. Volim da pevam. Pored pevanja sviram i klavir. Volim i da sviram i da pevam, ali kada bi me neko pitao za šta bi se odlučila, više bi izabrala pevanje jer mi to bolje ide i leži. Nebezbedne uslove života, ali i pretnje mnogi od ovih učenika su doživjeli, ali njihova volja jača je od problema, a muzika im je postala izlaz iz stvarnosti koja ih okružuje. Ja sada živim u Šilovu, a moja porodica i ja smo iz sela Livoč. U Šilovu smo prešli pre 4 godine zbog nesigurnosti, jer nismo imali slobodu kretanja, nismo bili bezbedni tamo. Dešavali su se učestali napadi na mene i nismo mogli više da trpimo i da izdržimo i morali smo da pređemo negdje. Sada si bezbedan? Da, valjda. Kako sad izgleda tvoj život u Šilovu i ovdje u ovoj školi? Pa sada se sve promenilo. Ova škola mi je pomogla da shvatim ko sam i šta sam. Trubu sam počeo da sviram pre 8 godina. Pre nje zanimao sam se za harmoniku jer je moj deda od majke svirao harmoniku. Nije bio školovan, ali je bio sluhista i ja mislim da su to geniji i sada sviram trubu jer harmonika mi je nekako teška i nisam mogla da se naviknem, pa sam na trubi. Učenik Stevan Stanojković iz Šilova kaže da je njegova želja da održi koncert na Kolarcu. I ne samo to. Želeo bi, ako ništa drugo, bar da imamo ista prava kao što imaju i Albanci. Da smo ravnopravni, a ne da nemamo slobodu kretanja i zbog toga smo odsečeni od sveta. Postoje neprijatnosti kad odemo u grad, ne smemo da se ponašamo slobodno, ne smemo da govorimo glasno, sve mora da bude tiho, neprimetno, jer strah uvek postoji. To je ponižavajuće. Da na ovoj zemlji koju su vekovima živjeli Srbi, sada Srbi ne smiju da govore glasno svojim gradovima i svojim sadovima. Do sada su osvojili brojne nagrade na republičkom takmičenju kao i na festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije, a ponosni su i na saradnju sa Beogradskom filharmonijom.
Najdraži nastup nije bio vezan za školu. Gostovao sam na koncertu Dejana Petrovića i njegovog benda u Sava centru. To mi je nekako najdraže od svih nastupa, pre svega zato što je on mene posetio dole u Livoču i poklonio mi je trubu. Danas, eto, samo u obližnjem selu imate preko možda 70 klavira ili te klasičnih instrumenta. I učenici, morali smo stvarno da menjamo ceo svest narodu ovde oko nas, da se prilagodi malo na drugačiju muziku i sve to. Radili smo i brojne projekte vezano sa Beogradskom filharmonijom koja nam je dala različite ideje u tom pravcu. Danas škola ima jedan, mislim, siguran put i da se dalje razvija i to najbolje pokazuju upravo sama deca koja postižu dobre rezultate, a i svaka generacija koju upisujemo svake godine. Vrlo često se dešava u početku, na primjer, to je jedan podatak da nismo imali struju, znači rad je bio pod svećama. To niko u Srbiji nije radio tako. A onda mi tu decu koja provode vreme ovde, odnosno časove, pa i koja vežbaju pod svetlom sveće, odvedemo na neka takmičenja u Srbiji i onda donesu nagradu. To je zaista jedan veliki uspeh. Prelaz koji prelazimo sa instrumentima, znači tu se instrumenti prijavljuju, pa nekad je problem, pa znate, problemi su raznorazni, ali se borimo, radimo svakodnevno. I eto, podstrek nam je taj što imamo za sobom zaista rezultate s kojima možemo da se pohvalimo. To nam nekako daje snagu da istrajemo i da, bez obzira što su okolnosti teške, da istrajemo u tom poslu i da idemo dalje. Volja, upornost i vera jače su od svih prepreka. Mislim da treba Srbi koji su ostali na Kosovu i Metohiji da izdrže, da se strpe, da veruju da će zaista da bude bolje i da veruju pre svega u pomoć Božiju, a i da veruju i u ljude. Naravno, ne može se uvek ljudima verovati onako kao Bogu, ali treba da imamo poverenja i u čoveka i da se nadamo da nisu ljudi samo zlonamerni i da svi nešto žele loše, nego da zaista ljudi imaju dobru nameru. I mislim da će takva vrsta dobre vere doneti jednu vrstu energije, kreativne, stvaralačke, koja će pomoći i da se razvije ovde i privreda i da ovo malo Srba, nažalost, koje je ostalo, da se dobro organizuje, da se okuplja oko svojih svetinja, da se okuplja oko svojih institucija, kulture koje su ovome značajne. Moram da pomenem, ja sam bio iznenađen kvalitetom jedne amaterske predstave koja je postavljena u Šilovu, zahvaljujući entuzijazmu i trudu ljudi tamo. Takvi događaji su nešto što meni daju optimizam. Onda me raduje kada vidim s kakvim i jednostavnošću, ali i dubinom i razumevanjem i prirodnošću deca i dalje govore stihove posvećene Gračanici i Desanke Maksimović i kako govore stihove Rakića. I kada sam to čuo prilikom slave Svetog kralja Milutina, ja sam bio siguran da Kosovo jeste i da će da ostane naše. Pred njima je budućnost i mnoštvo planova, dok čekaju da im se snovi ostvare, zvuci njihovih instrumenata i pesma koja odjekuje kosovskim Pomoravljem daje nadu meštanima da će u svom zavičaju ostati.